Marko Stefanović, jedan gospodin sa izuzetnog puta. Jel da, moj najveći utisak je definitivno Kuba, mada sam Kubu mnogo više video. Opet se vraćaš na Kubu, da. Mnogo sam video više, da, prošle godine, ali opet kad god se pojavim tamo, kad god izađem ono na tlo Kube, šta je to na tlo Kube? Osjetim neku energiju. Mm-hmm. Jednostavno, da li su to odbljesci nekih prošlih mm-hmm. života, ta neka fantastična vibra koju pružaju ljudi, koji žive u nekim okolnostima koje nisu idealne, a opet dosta su veseli, vedri, nasmejani, druželjubivi. Jednostavno imaju neku toplinu u sebi. To je ono što volim da vidim kod ljudi i ta destinacija me jako privlači. Njeno ime je Milana Rajlić. Milana, dobrodošla u Vikendicu. Hvala, bolje vas našla. Milana, kako je to sada kada si u Subotici, vratiš se ovde u svoj dom, u svoj kraj? Pa svakako da je najlepše uvijek raditi se kući, tu se nekako ipak najlepše osjećam. Sada sam trenutno na pauzi, imamo pauzu mjesec dana, završilo se prvenstvo, taj neki regularni deo, imamo pauzu mjesec dana pa se opet vraćamo na treniranje. Moju sljedeću gošću, ja vjerujem da ste svi vrlo dobro zapamtili, kada je pre nekih godinu i po dana, možda nešto malo jače, već bila moja draga gošća, tada smo emisiju snimali u Aviv parku u Zrenjaninu, ja se dobro sećam. I sećam se da je bilo jako puno komentara nakon njenog gostovanja, odnosno našeg intervjua, s obzirom da je jako interesantna. Kod nje je uspelo da se spoji, što se kažu, sve, ali tako, mladost, lepota, inteligencija. Ona je naš ponos, naša dika na Pravnom fakultetu u Novom Sadu, sada je na master studijama i u ovom trenutku, odnosno sad treba još malo da radi svoj master rada, u ovom trenutku ima 38, ali tako, desetki i jednu devetku. A tada je imala za desetak manje desetki i tu jednu devetku vučemo, šta ćemo, ali da? Dubravka Kralj, Dubravka, dobrodošla. Dobar dan, hvala što ste me pozvali, bolje vas našla. Sada sam student master studija, također na Državnom pravnom fakultetu u Novom Sadu. Tokom januarsko-februarskog roka sam položila 4 ispita, to je i ukupan broj ispita koji se polaže. Dobila sam 4 desetke i... Ti se više ni ne iznenadiš, je li tako, kao pa desetka, aha, da. Čućemo i vaše utiske kako je to tako studirati na VTŠ-u, skraćeno. Ali da čujemo prvo profesora. Šta je to što sve one, tako koji se odluče da upišu ovu školu, šta je to što sve očekuje, odnosno koji su to programi koji se nude? Imamo studijski program elektrotehnika i računarstvo, znači za studente koji bi se bavili elektrotehnikom ili računarstvom, veoma popularna oblast. Zatim imamo ponudu inženjerski menadžment u kriznim uslovima za one koji bi se bavili inženjerskim menadžmentom, jel tako, i kriznim uslovima, recimo, interesantno ko bi u policiji radio i tako dalje. Zatim inženjerstvo zaštite na radu koje nam je jako dobro popunjeno ovih zadnjih godina. Zatim u ponudi imamo tehnološko inženjerstvo sa više modula. Jedan od modula je biotehnološko inženjerstvo, zatim farmaceutsko-kozmetičko inženjerstvo, nafta i petrohemija i zaštita životne sredine. Možda bi tu izdvojio naftu i petrohemiju, jer znate da dolazi kineska kompanija, a mi imamo dosta predmeta vezano za hidrauliku, pneumatiku, znači tehnologiju guma i tako dalje, znači imamo odlične stručnjake za to. E, sada imate za 199 evra da kažete, bio sam na Hvaru i to je jako bitno, a za ove starije ljude koji su nekada voleli, jer tako, Hvar u vreme stare Jugoslavije, onda bi trebalo i oni da se podsete malo tih nekih starih vremena i dobrih i da pravimo svi zajedno neke zajedničke nove. Da, upravo to sam htjela da te pitam, da li postoji neka ciljna grupa, ali eto, sudeći od 7 do 77. Što čujemo, tu zaista mogu lepo da se provedu i snađu i mlađi i stari. Ja još jednom eto pozivam sve ljude, zaista se aranžmani jako dobro prodaju, 199 evra, gimnazijska, broj 25, a imate broj telefona, je li tako, ispisan, agencija Relax International, pravimo nove uspomene, pravimo dobro zezanje, pravimo dobre priče.